Dakle, napunit ću akvarijum vodom. Voda je providna. Odlično. Ona će odgovarati mojoj sireni. Super! A šta ti radiš? Ja sam smislila odakle da uzmem vodu za akvarijum. Stvar, uključi vodu. Da, odlično. Ja sam već napunila ceo akvarijum. Stvar, uzmi crevo. Možeš da ideš odavde. Koju nijansu roze da izaberem? Ova nijansa će odgovarati za krov. Da. Tako je, super. A ovom nijansom ću ofarbati kućicu unutra, ispolja. Sjajno. A sad ću odštampati lepe nalepnice za drugi sprat. Imat ću školjke i morske zvezde. Moja sirena obožava sve roze, kao ja. Kako je lepo ispalo, zadovoljna sam. Što je to? Smeće? Ovo nije smeće, nego poklopac od tegle. Planiram da ofarbam svoju kuću u crno. Obožavam ovu boju. Ona odlično odgovara mojoj sireni. Da, tako je. Odozdo ću zalepiti strašne nalepnice. Gotovo. A šta ćemo s akvarijumom? Dajte mi da razmislim. A ja sam već smislila. Uzet ću plastelin. Eto ga. A moram ga razvući. Potrebno je napraviti pravougaonik, a posle obeležiti na njemu linije. Da, odlično. A zatim ću to zgnječiti i posle uviti. Pogledajte, ispala je školjka. Stavit ću je na dno akvarijuma. A sada uzimam kesu sa makaronima, sipam unutra roze boju, zatvaram i mešam. Gledajte, svi makaroni su se ofarbali u roze. Sad ću sve to staviti u plastelin, ovako. Gledajte, to baš liči na korale. Dodat ću još malo korala. I kakav je to akvarijum bez morskih životinja? Tu će biti dvorac. Da, meni se već sviđa šta ispada. Kako lepota. Nasuću malo žele kristala. Wow, to baš podsjeća na kamenje. Stavit ću krug na naduvanje u obliku raka i poslužavnik sa koktelima i slatkišima. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Divno. Ko je to? Stvar, gde si? Ti si trebao još pre 5 minuta da mi doneseš lobanju tetke Mary. Kako si ti spor? Ali lobanju je doneo. Dobro, stavit ću je na dno akvarijuma. A sad ću od plastelina napraviti pipke. Dodat ću još nekoliko malih detalja. I gledajte. Ispali su pipci krakena. Super. Dodat ću još morski sunđer i malo korala. A sada uzimam crtež paučine. Zaokružit ću ga lepkom, tako je. I spašće prava paučina. O da, divno. Gotovo. Sad je mogu staviti na dno. Eto. Ostalo je samo dodati morskog stanovnika. I još više morskog kamenja. Odozgo će plivati krug na naduvanje i loptica. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Odlično. Mojoj sireni će se svidjeti. Hajde da proverimo. Idi, draga, plivaj. Uključit ću svetlo. I da, užasno lepo. A moja sirena je također oduševljena svojim akvarijumom. Ona nije mogla ni da zamisli da će nekada imati svoj lični akvarijum. A bez ove mračne komšinice Wednesday? Hajde sada da ukrasimo kućicu. Dodat ću dugačku disko kuglu za žurke. Stavit ću ležaljku, sto i magazin. I obavezno ormarić za piće i hranu. Super! A još mi treba stočić za igračke. Tako je.
U mali akvarijum ću staviti roze ligavce. O, kako je super! Divno! A tu će biti ligavac koji curi po školjkama. Super! To liči na kućni vodopad. O, da! Je li to kod Barbie neka roze žurka? Odvratno. Ona uopšte nema ukusa. Sad ću ja da pokažem kako se kreativno može srediti sprat u kući. Za početak ću napraviti stalak za piće. Da, na stolu ću staviti sve za spiritističke seanse. Ako moja lutka poželi da razgovara sa duhovima ili da vidi budućnost. Gotovo. O da. Inače, moja lutka mi je rekla da već zna šta će se desiti na kraju izazova. O da. Ona je prava čarobnica. Wow, svako se zabavlja na svoj način. Ali vi imate još jedan sprat. Da li ste smislili šta ćete raditi? Da! Ja ću napraviti spavaću sobu. Stavit ću krevet i omiljenu igračku moje lutke. O, da! A sad ću napraviti garderobu. Odlično! Moja lutka ima tako mnogo odeće. Moje lutki je obavezno potreban stočić sa ogledalom. Eto ga! Na njemu ću rasporediti svu šminku i parfeme. Eto, gotovo! Ja sam se čak i umorila. I dodat ću tobogan, uz pomoć kojeg može odmah da se spusti u bazen. Gotovo! Još te kod Wednesday, kakav užas! Ti to zoveš užas? To je obična sobna biljka. Ona voli gumene crve. Stavit ću ga u spavaću sobu. Ovdje će biti staro drvo. Na njemu ću okačiti odeću. A tu će biti stočić sa šminkom. I naravno grob. Nadam se da unutra nema nikoga. Stvar, izvadi omiljenu igračku moje lutke. To će biti krevet. Okačit ću sliku i staviti tobogan. O da, ja sam završila. Wow! Ja vidim da su vaše lutke oduševljene svojim kućama. A vi tačno znate šta vole vaše omiljene lutkice? Wow! Dok se Wednesday i Barbie takmiče, njihove lutke su prave drugarice. Napišite u komentarima čija kuća vam se svidjela najviše. One su ispale tako različite, ali svaka na svoj način lepa. O da, meni se dopadaju obe kuće, a vama? Čekam vaše odgovore u komentarima. Baš me zanima šta vi mislite. Ja mislim da je moja kuća najbolja. Ne, moja kuća je lepša. Ona je tako roza i svetla. Baš mi se dopada. Dobro, nećemo da se svađamo. Obe kuće su lepe. Dobro, mislila sam super ideju. Treba mi moja kutija sa alatima za kreativnost. Dakle, uzet ću pače kartona i nacrtati na njemu šolju. Tako je. Zatim je treba iseći. Odlično. Sklanjam višak. A odozgo lepim plastelin. Super! Napravit ću od plastelina više detalja. A želim da dodam šljokice u oko. Da, tako je. Ispalo je predivno. A sad ću nacrtati usta. I obavezno penu odozgo. Ekstra. A sad mi treba najlepša kruna. Eto. Uspelo je. Mislim da je ispalo prelepo. Napravit ću spavaću sobu za svoju balerinu Cappuccino. Treba više mekanih jastuka. I okačit ću lepe slike na zidove. O, i treba još popuniti garderobu lepim haljinama. I rasporedit ću aksesuare. A zatim staviti par kesa sa shoppinga. Da, odlično je spalo. Ali nešto nedostaje. O, idealna boja roza plastelina. To će mi trebati. Razvaljat ću ga i iseći na trake. Super! Isto ću uraditi sa drugim komadom. A posle ću poređati trake.
ovako. I odseći ću višak. A zatim ću sve iseći na kocke. Eto, gledajte, dobila sam lep tepih. Stavit ću ga pored krevetića. O, baš slatko. A tu će stajati stočić sa ogledalom. Tu ću staviti stolicu i rasporedit ću svu šminku balerine Cappuccino. O, sviđa mi se. A Brad, a šta si ti smislio? Ja? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Prvo treba pomešati 2 plastelina. Tako je. Zatim ću ga razmazati po kartonu i dodat ću više detalja. Ispao je tun sahur. Gledajte kako je sladak. Ovdje će biti njegov krevet. Nazi ću okačiti slike. Super. A sada treba napraviti drvenu policu. To nije teško. Mogu da je napravim sam od samog početka. Aha, još par dodira i to je to. A bitno je nigde ne žuriti. Eto, uspeo sam. Sada treba dodati police. Eto. I dodat ću još nogice. Pogledajte. Ostalo je to popuniti časopisima. Jeste vidjeli? To je jako dobro. Tu ću okačiti palice, a ovdje ću staviti loptu. Tu će biti komoda, a na njoj će stajati televizor. Tun sahur, gledaj, napravio sam ti spavaću sobu. Jel ti se sviđa? Naravno da mu se sviđa. Baš si se potrudio. A šta je kod balerine Cappuccino? Wow, i ona je oduševljena. Vanessa, svaka ti čast, ti si super. Uradila si sve što je tvoja lutka želela. A šta ćete raditi dalje? Meni je drugi sprat potpuno prazan. To treba popraviti. Hajde da počnemo sa ogledalom. Okačit ću ga na prozor i staviti baletsku šipku. Tu će staviti klavir, a ovdje biti mala scena. A još mi treba ovo. Rasporedit ću sve nagrade i stvari za balet. I tvoja lutka će ovdje plesati uz ovu dosadnu muziku? Ne usuđuj se da se smiješ baletu, to je klasika. Dakle, gdje sam stala? Dugme, odlično. Umotaću ga u plastelin. Zatim provlačim žicu i dodajem bisere. Ekstra, tako je, mogu da okrenem. Tu ću okačiti lepo roze perje i to je to. Dobila sam slatku lampu. O, Vanessa, svaka ti čast. A šta radi Brad? O, kako lep sladoled. A Brad je odlučio da može da iskoristi štapiće od sladoleda za svoju ideju. Zanimljivo, šta će na kraju spasti? Uskoro ćemo saznati. Opa, pa to je klupa. Super ideja. Da, odlučio sam da napravim teretanu za mog tun sahura. Uskoro sam završio. Ostalo da stavim male borce u ring. Ali prvo ih treba napraviti. Zalepit ću ove slatke face na poklopce. Da, tako je. Ponovit ću to nekoliko puta. I gotovo. Dodat ću još nekoliko detalja. I nalepit ću što više stikera na zidove. Odlično. Vanessa, hoćemo li da se igramo? Ko prvi? Ona me uvek pobeđuje. Kakva super ideja. To je jako zanimljiva igra. Brad je pobedio, a Vanessa izgubila. Nema veze. Hajde bolje da vidimo da li se balerini sviđa njena nova soba za balet. Wow, kako lepo pleše. Kakva gracioznost. Ali Brad malo toga razume. Da, to je sigurno. Lakše mi je. Dakle, treba da uzmem beli plastelin. Napravit ću oblik torte i
skloniti sa višak. Zatim ću dodati detalje u obliku roze krema i malo lepih ukrasa. O, da, pogledajte, dobila sam pravu tortu. Stavit ću na sto što više slatkiša. A tu će biti tabla sa kapućinom. A na police ću staviti ukusne pite i kolače. O, pogledajte, ispao je sladak kafić za balerine. A što je Brad smislio? Odlučio sam da napravim pravu stazu sa preprekama. A vidjet ćeš, to će biti jako moćno. Ovdje će moj Tun Sahur moći da se trenira. Ispalo je baš cool, jel da? Balerino, tako mi je drago što ti se sviđa. Oho, vidi! U goste nam je došao Tun Sahur. Pozdravi svog prijatelja. Wow, a vidim da se vaše lutke odlično slažu. To je super. Možete zajedno da se igrate. A sada, hajde da vidimo kakve ste kućice dobili. A balerina Cappuccino je dobila veoma slatku kuću, sve roze, lepota. A Tun Sahur ima... Wow, tortica, ona je tako lepa. O ne, to je zli podmukli Labubu. On jede moju tortu. Oho, gledajte, i ja imam 2 Labubua. Čekajte, je li on se pojeo? Nevjerovatno. Pa onda napravite za mene novu tortu u obliku Labubua. Dobro, ja čak i znam šta treba raditi. Dakle, prvo uzimam čokoladu. Nju treba izlomiti u šerpu, a posle rastopiti na šporetu. Uključujem i čekam. Odlično mi ide. Ona već postaje tečna, super. To je baš ono što mi treba, savršeno. Dakle, zatim sipam čokoladu u okrugli kalup. Rasporedit ću čokoladu po celom kalupu, ovako. A sada treba da se sve ovo stegne, koristit ću sprej za hlađenje. O da, brzo i efikasno. Odlično, sve se steglo. Dalje vadim čokoladu iz kalupa i ređam kore unutra. Kora, krem i tako dalje. Da, odlično mi ide, to će biti nevjerovatno. Mislim da je dovoljno. A sada treba spojiti 2 dela. Tako je. Uspelo je. Savršeno ravna lopta. Sad će da mi isklizne iz ruku. Ne hvatajte je. Ne sme da se razbije. Sad ću je uhvatiti. Uspeo sam. Nisam se džabe bavio bejsbolom. Hvala. Moja torta je preživela. Dakle, sada moj loptici treba njuška. A uz pomoć ovog čokoladnog krema ću napraviti dlake. Da, ispalo je baš onako kako sam hteo. Super. Zadovoljan sam. Bako, kako vam se čini, jeli? Meni se sviđa. Ostalo je dodati uši. I sad je to pravi Labubu. Kakvog je htjela mala Sofi. Dakle, kod mene je sve jednostavnije. Ja sam odlučila da napravim svoju omiljenu pitu sa domaćim džemom. Sipat ću ga na testo. Tako je. A odozgo ću da stavim mrežu od testa. Sad ću razvaljati komad testa. Da, tako je. A zatim treba odseći sve suvišno. Ovog puta ja neću napraviti samo mrežicu, već njušku omiljene igračke Sofi Labubua. A njoj će se sigurno dopasti. Stavljam u rernu i čekam. Jess, vreme da spremiš nešto, a ne da se igraš. Hajde, kreni. Dobro. Dakle, meni treba žvaka. Sofija sigurno voli. Treba mi puno žvake. A dalje ću razvaljati rukama. Tako je. I napraviti od toga 2 kuglice. Ova žvaka baš podsjeća na plastelin. Tako da ću samo napraviti igračku.
Ostalo je sve spojiti. Gledajte, moj labubu je spreman. On je sav od žvake, baš cool, zar ne? Otkud takav divan miris? To je moja pita, draga. Pogledajte kako slatko. Eto, ja sam završila. Sofi, možeš da probaš. Prijatno. Wow, vi ste zaista napravili sve ovo za mene? Ja sam tako srećna. Od čega da počnem? Od pite. Ona je tako zanimljiva. Miris je ekstra. Probat ću. Da, ova pita je sa džemom super. A sad ću probati tortu u obliku roza labubua. Kako je tvrda. Ne mogu da odsečem pače. Dobro, onda ću probati ovo. Jako ukusno. Čekajte, pa to je žvaka. Ali, htjela sam tortu, a ne žvaku. Ne, ovo neće proći. I konačno posljednja torta. Čokoladni labubu. Izgleda tako privlačno. Da, to je jako ukusno. Meni se veoma sviđa. Šef je pobedio. Zaista? Jeste li čuli to? Prva pobjeda je moja. Što se tamo dešava? Labubu, posluži se. I za tebe sam ostavila komadić. Njemu se sviđa. Kako slatko. A sad mi pripremite pastu. Ja sam jako gladna. Hajde, požurite. Odlična ideja. Ja čak i znam šta ti treba. Imam u rancu instant nudle. Da. Treba samo da ih zalijem vrelom vodom i sve će biti gotovo. Ne moram ni da se trudim. Da. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Počet ću sa nutelom. Otvaram, a zatim uzimam veliku kašiku i stavljam nutelu na dasku. Posle ću dodati malo brašna. Da, napravit ću divno čokoladno testo. Još malo. I gotovo. Sada prebacujem čokoladno testo u aparat, koji će mi istisnuti savršeno ravnu pastu. Gledajte kako ovo radi. Da, ispalo je savršeno. Svaka mi čast. Ali to još nije sve. Dalje uzimam šlag. Eto ga. Sipat ću ga preko i obavezno dodati šarene konfete. Prelepo. Bako, kako vam se sviđa moja ideja? A šta ćete vi uraditi? I ja ću napraviti pastu od testa za plačinke. Da. Prebacit ću sve u činiju. Ovo liči na prave špagete, jel da? Ali to još nije sve. Ukrasit ću sve jagodama. I borovnicom. Da. I preliću sve slatkim sirupom. Gotovo. I moji su rezanci već gotovi. Ostalo je samo probati. Ne! Kako je ljuto! Ali zašto? Ne, to su ekstra super ljuti rezanci. Kako sam mogla tako da pogrešim? Ne! Sve mi izgorelo. Šta sad da radim? To je jako smešno. Moj labubu želi pastu i predugo kuvate. Da, dobro, sad ću se snaći. Dakle, trebaju mi špagete i višle. Provlačim špagete kroz višlu. Tako je. A dalje stavljam ih da se kuvaju u čajnik sa vrelom vodom. Da. Odlično. A može da se vadi. Stavljam to sve na tanjir i crtam njušku kečapom. Ispala je ovako zabavna hobotnica. Baš slatka, jel da? Pošto smo svi uspjeli, onda Sofi može da proba. Konačno sam dočekla. Što je ovo? Izgleda odvratno. Neću ovo da jedem. Bolje da probam ovu čokoladnu pastu. Takvo nešto ja sigurno nikada nisam probala. Da, to je jako ukusno. Šta su ovdje smislili? Kašikom je teško to pojesti. Onda ću jesti rukama. Bobice volim. A od čega su rezanci? Wow, pa to su palačinke. Super. Neverovatno. Oduševljena sam.
Bako, ti si pobedila? Ovo je super! O, hvala Mila, ja sam se jako trudila. O, šta to radila, Bubu? On je odlučio da proba pastu koju je spremila baka i njemu se svidelo. Gledajte kako uživa. A sada napravite za mene lizalicu, jel može? Da, prepustite ovaj posao profesionalcu. Ja znam šta da radim. U rancu imam par lizalica, to mi treba. Šefe, i meni treba tiganj. Hoću da istopim na njemu lizalice. To neće oduzeti mnogo vremena. Aha, a sada sklanjam štapiće. Super! A sad mi treba okrugli kalup. Hvala, šefe. Sipam tečni karamel u okrugli kalup. A sada treba sve ravnomerno rasporediti. Odlično! Joj, kako vruće! Treba da se sve brzo stegne. To je lako uraditi s pomoć spreja za hlađenje. O, da, tako je. Sada to mogu izvaditi iz kalupa. A unutra ću sipati čokoladne bombone M&M's. Obožavam ih. Pokrivam drugom polovinom i to je to. Napravila sam ogromnu lizalicu sa lepim iznenađenjem unutra. O, jagodica, to mi treba. A na bošću je naražnjić. I dati joj lep oblik. Oblik ruže, preslatko. A sada treba da je umočim u med. A med je moj domaći i sama sam ga skupljala. To je to. I ispadaju ukusne zdrave lizalice. Svaka mi čast. A ja sam očistio ananas, a sad ću ga iseći na kolutove. Odlično, to je baš lako. A dalje mi treba tečna čokolada. Istopit ću je brenerom. To je to, uspeo sam. Posle nabadam ananas na ražnjiće i umačem u čokoladu. Odlučio sam da koristim raznobojnu čokoladu. Jednu crvenu, a drugu plavu. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Može da se jede. Bellissimo. A, prijatno, draga. Wow, vi ste tako brzo završili? Nisam ni očekivala. Hoću da probam ovo cveće. Jo, kako tvrdo, ne mogu da zagrizem. Neću to da jedem, žao mi je. A šta je ovdje? Ananas? Probat ću. Wow, kako ukusno. Super. Šta? A ovdje čekić ide u kompletu sa lizalicom? Wow. Verovatno to treba razbiti. Da, uspela sam. Tu je tako puno slatkiša i lizalica i čokoladne bombone. Ekstra! Rešeno. Jess je pobedila. Čestitam! Da, moja prva pobeda. Ja sam tako srećna. Labubu, opet si ti ovdje? Naravno, on isto hoće da proba. Njemu se svidelo i ja sam srećna. Dakle, jede mi se šarena torta. Slatka, ukusna i lepa. Joj, to će biti teško. U stvari, To je lako. To ja mogu. Dakle, spremit ću baš dobru tortu. Treba mi brown šećer i voda. A sad ću to sve promešati. Ej, šta to radiš? Zanimljivo. A sad će mi trebati nekoliko čaša. Sad ću vam reći zašto. Sipat ću tečnost u njih. A onda ću dodati boje. U jednu čašu ću dodati crvenu, u drugu naranđastu, žutu i tako sve boje duge. Ja radiš neke gluposti. Ja ću uzeti slatkoću od voća. Koristit ću ono što je zaista korisno. Uzet ću jabuku. Sadrži puno vitamina C. A sada treba izvaditi sredinu. Da, tako je.
Ja ću samo namazati kore šlagom. To nije duga, ali imat ću tortu zebru, beli šlag i tamne čokoladne kore. To je to. A da bi barem malo ličilo na dugu, koristit ću ove divne slatke konfete. Gledajte, to izgleda prelepo. Ja ću sve raditi profesionalno. Sipat ću sve boje u kocku. Eto, sad imam prelepu šarenu kockastu tortu. Gledajte. Svaka mi čast. Ali ostalo je to sve ukrasiti. Ukrasit ću svoju tortu čokoladom. Ali neobičnom. Uzet ću čokoladu svih boje duge. Izmrvit ću je. A dalje rastopiti. Uradit ću to u mikrotalasnoj. Rastopit ću nekoliko čokolade odjednom, da ne gubim vreme. Sada treba samo sačekati. Da vidim. Ja sam završila. Oho, kakva torta. Izgleda veoma zanimljivo. Aha, baš je smiješna. Vreme za eksperimente. Pitam se da li će da skače. Oho, stvarno? A šta to radiš? Prestani. Ma daj, bako, sve je u redu. Jao, skaču po celoj kuhinji. O ne, razmazao mi je tortu, kakav užas. Oho, kakve lepe torte zna da sprema šef. A meni ništa nije uspelo. Moje torte je uništena. Dobro, pokušat ću da sastavim to sve. Dakle, moja čokolada je spremna, divno. Sad ću praviti ukrase za tortu. Za to će mi trebati Simple Dimple. Sipam malo čokolade ovdje. I ovdje. A dalje treba sačekati da se čokolada stvrdne. Dok se moje figurice spremaju, namazat ću tortu belim filom. Ovako. Mislim da je to dovoljno. A sada treba to sve razmazati uz pomoć profesionalne lopatice. Eto, jabuka je spremna i izgleda baš lepo. A sad mi treba džem. Kakva torta bez slatkog džema? Celo leto sam brala bobice za svoje unuke i kuvala džem od njih. Stavit ću džem u jabuku i zatvoriti je. Eto, jabuka kao da je cela. A još ću staviti štapić da bi ga bilo zgodnije jesti. Jao, baš slatko. A šta treba dalje? A, tačno. Dodat ću brašnu u šerpu. A zatim vodu. I mešam to sve. Tako se pravi domaća karamela. Samo što nedostaje boje. A želim da moja torta bude šarena. O da, odlično mi ide. Preostalo je umočiti jabuku u ovu crvenu karamelu. Tako je. A sad je treba pažljivo izvući i bit će super rezultat. Ja sam genije apstraktnih oblika, a za lepote ću dodati gumene oči. To će biti baš dobro, a barem smešno. A još ću napraviti žele usta. Divno, nadam se da će se malom dopasti to. A ja ću imati lepe ukrase u obliku šarenih krugova. Pogledajte, moje novo kulinarsko remek delo je spremno. Oho, sve torte su nevjerovatne. Jao, šta je to? Da li se to može jesti? Probat ću. Baš je lepo. Da, sviđa mi se. Odseći ću sebi pače. Da, nije loše. A to je neka zanimljiva jabuka. Zalepila se, ali nema veze. Svejedno ću je probati. O da, ova jabuka je predivna, lepa i slatka. Hvala, bako. Posljednje jelo izgleda također dobro. Oho, to je žele, ekstra. Jao,
Ova torta je najukusnija. Ovo je pobednik, čestitam. Pobedila sam, ali nisam ni sumnjala. A sad mi se jede Happy Meal. Ovakav. Okej, lako ću to spremiti. To nije zdravo. To je elementarno. Samo ću ga poručiti preko telefona i to je to. Za takvo jelo ću napraviti domaći hamburger. Za to ću uzeti meso, iseći ga i provući kroz mlinu za meso. Naravno da ću sama napraviti pljeskavicu, ipak sam profesionalni kuvar. Mleveno meso je već spremno, sad ga treba staviti u ovaj kalup da bih dobila super pljeskavicu. Da, planiram da napravim veliku pljeskavicu, a mali će biti oduševljen. Dakle, sad treba ispršiti ovu pljeskavicu. Uradit ću to na roštilju. Zapalit ću vatru s pomoć šibica, to je jednostavno. Da, svaka mi čast. Sad mogu peći pljeskavicu, biće ukusna i lepa. Ovim hamburgerom mogu nahraniti ceo vrtić sa decom. Jao, šta sve neće izmisliti? Ja opet želim da spremim zdravo jelo, tako da ću koristiti puno povrća. Uzet ću i paradajz i krastavac. I papriku i salatu. Baš je lep krastavac. Dakle, povrće je tu, sad ga treba poređati. Gledajte kakva lepota. Zar to nije bolji hamburger od vašeg? Ali to nije sve. Ipak nedostaje šargarepe. Iseći ću je i staviti pored. Da, odlično. A sad ću to sve lepo spakovati u svoju korpu. Da, moje jelo je najlepše, ali nešto nedostaje. Smislila sam. Sad ću isplesti zeku za malog, jer u svakom Happy Mealu mora biti igračka. O da, to je preslatko. Ma nemate vi pojma, gledajte kako treba. Ko je naručio hranu, gdje da idem? Šta se tamo čuje? Učinilo mi se. Eto, izvolite. Hvala. Čekajte, zašto hrana izgleda ovako? Da li moram sama to sve da sastavljam? Ne, moja ideja je propala. Treba hitno nešto smisliti. Imam ideju. Kako sam mogla zaboraviti na vafle? Sad ću ih politi šlagom. Dodati bombone. Čokoladu. I još šlaga. A gore sipam preliv od jagoda. I stavljam vaflu. O da, to je pravi hamburger. A umjesto pomfrita ću staviti malo slatkih štapića u kutiju. Da, sad je sve super. Odlično. Moj Happy Meal je spreman. Jao ne, treba mi još igračka. Imala sam ovdje nešto. Da, imam pokeball, može. Stavit ću unutra i to je to. Dakle, moje ogromne lepinje su spremne. Baš lepo mirišu. Dakle, mogu početi da sastavljam hamburger. Prvo mi treba kečap. Njega vole svi. Dalje idu krastavci, paradajz, salatu i naravno pljeskavicu i sir, a gore drugu lepinju. Ali osim hamburgera treba spremiti još nešto. Happy Meal nikako ne sme biti bez pomfrita. To znaju svi. Tako da ću uzeti specijalni uređaj koji će mi pomoći da spremim krompirići. Moj pomfrit će biti izvanredan. Treba ga samo ispržiti u fritezi. To je to. Prebacit ću svoje krompiriće ovdje. O da, svaka mi čast. Ja sam najbolji kuvar. Jao, šta je to? Smatram da ukusne hrane treba biti mnogo. Dakle, ostalo je staviti moj hamburger. I naravno treba igračka. Završila sam. Oho, to je neverovatno.
Ovo jelo je super. Šargarepa. Fuj, ne, mrzim šargarepu. I hamburger izgleda nekako čudno. Okej, probat ću ga. Jao, koliko povrća, fuj. Ali zeka mi se mnogo sviđa. A šta me čeka u ovom velikom pakovanju? Jao, pomfrit je super. O da, mnogo mi se sviđa. Šta još ima tu? Oho, to je ogroman hamburger. Dođi ovamo. Verovatno je mnogo ukusan. Jao, da, neverovatan je. Oduševljen sam. Jao, igračka je baš slatka. To je Zeka robot. Ne znam ko je to smislio, ali svaka mu čast. Ekstra. Dobro, sad treba probati treće jelo. Šta je tu? Opa, lizalice. Obožavam ih. A šta je sa hamburgerom? Oho, prvi put vidim ovakav hamburger. Tu su i bombone i čokolada, pa čak i vafle. Odlična ideja. Ali moram pogledati igračku. Kakva je? Ma dajte, to je pokeball, pravi pokeball. Unutra mora biti Pokemon. Sad ću ga baciti, moram proveriti. Pika, pika. O da, to je Pikachu, super. Ovo jelo je najbolje. Stvarno? To? Pobedila sam. Ovaj put želim samo Nutellu. O, to mogu? Dobro, dušo, spremit ću ti lep čokoladni namaz sa orasima. A ja, kao i uvek, imam svoj profesionalni recept. Dakle, šta imam ovdje? Da, ovakva zrna kakaa. Miris je nevjerovatan. Napravit ću namaz od čokolade i oraha na najvišem nivou kuvarske veštine. Stavit ću zrna u ovu drobilicu. Domaća Nutella će biti mnogo lepša nego kupovna, a verujte mi. Potrebno je samo samljeti kakao zrna u prah. A sad mi treba orasi. A brzo ću ih očistiti. Ja sam majstor u tome. A gledajte. To je to. Sada treba pomešati orahe i čokoladu. Odlično mi ide. Što bih se mučila kad mogu samo ubaciti kašiku u teglu? Jao, kakav miris. A ne mogu da odolim, moram probati. Jao, divno. Dobro, ako pojedem jednu kašiku, neće ništa biti. Pa čak jako dve. Tegla je velika. Jedi, dušo, a baka će očistiti orahe. Jao, to nije baš lako. Dobro, dok niko ne vidi, otvorit ću orahe uz pomoć svoje veštačke vilice. Da, odlično mi ide. Baka je mnogo pametna. Samo sam i ja mogla da smislim to. I tebe ću otvoriti. Hajde. Joj, bako. Ups. Pazi, bako. O, ne. Jesam li pojela svu Nutellu? Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Sad ću rastopiti milku u čajniku. Dodati mlijeko i to je to. Moja Nutella je spremna. Ali niko neće biti bolje od mene. Napravila sam prelepu domaću čokoladnu pastu. 100 puta je bolja od kupovne Nutelle. Pogledajte kako je lepa. Dodat ću je ovdje i zagrejati. O da, ukus je nevjerovatan. Belisimo. Dakle, sada treba izmrviti ove orahe. Koristit ću čekić. Tako je. Eto vam. Eto. Fuh, umorila sam se. A sada sve orahe ću staviti u teglu. A dalje ću uzeti maslac. Jao, obožavam ga. Odseći ću komad. I promešati to sve. Jao, šta to radiš?
To se zove čokoladni fondi. I ja sam skoro završila. I ja sam skoro završila. Samo što moj namaz ne liči na čokoladni. Dodat ću malo kakaa i mlijeka. Da, sipam sve unutra. A onda mešam to. O da, veoma lepo i ukusno. A sada treba lepo spakovati svoju nutelu. Ovako. Jel vam se sviđa? Odlično, završila sam. Jao, šta je to? Nije loše. Jao, dušo. Šta to radiš? To je užas. Ne mogu ništa da uradim. Ne isključuje se. Sve je izgorelo. A gde je utičnica? Treba naći utičnicu. Evo je. Hvala ti puno, bako. Nema na čemu. Završili smo. Prijatno, dušo. Oho, svaka čast. A šta je ovo? Moram probati. Izgleda vrlo neobično. O, a ukus je dobar. Oho, to je topla čokolada, prelepa je. Mnogo mi se dopala. A ovo je bakina tegla. Prepoznao sam njeno pakovanje. Jedva čekam da probam njenu čokoladu. Izgleda vrlo ukusno. I ne samo izgleda, ekstra je. A šta je ovo? Shvatio sam, to je čokoladni fondi. Treba nešto umočiti u čokoladu, uzet ću marshmallow. Užas, kako vruće. Opekao sam se. Dakle, ovo mi se nije dopalo. Bako, pobedila si. Jao, hvala ti puno. Najbolja sam. Drugari, pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Wendy, a ti nemaš sreće? Ne brini, barem ih možeš prvo probati. Da, barem jedna dobra vest. Samo, kako da dođem do ovih žvaka? Ne mogu da ih izvadim. Hajde! O ne! Sad mi se još i prst zaglavio. U pomoć! Ne znam šta da radim sa tim. Ajo, Wendy, moraš da paziš. Sad ću ti pomoći. Vuci! Hajde! Nešto neće. Prst je i dalje unutra. Ostaje nam samo jedno. Motorna testera. O ne! Šta? Da li uspelo? Nego šta si mislila? Da ću ti odseći prst? Eto, izvoli, posluži se žvakom. O ne, ponovo mi treba pomoć. A ne sem, učinilo mi se. Dobro, probat ću. To je veoma ukusno. Želim da probam svaku boju. Sve su različite, ali jednako ukusne. Jao, nemam komentar. Okej, vreme da i ja probam žvake. Samo bez ikakvih testera? Daj mi to, to je opasno. Okej. Mislim da ću naći kovanicu da bih dobio žvake. Uvek nosim novčanik sa sobom. Da, evo ga. Da vidimo. Ubacujem je unutra i okrećem ručicu. Da, evo moje nagrade. Baš sam hteo da probam zelenu žvaku. O da, baš je lepa. I balon je ekstra. Cool. Dakle, nastavit ću. Hej, zar zaista nemam više para? Eto, šta sad da radim? Imam jednu ideju. Žvaka je kao plastelin. Tako da što ne bih napravio kovanicu od nje? To je genijalno. Hajde, sad ću baciti je unutra. Nešto neće. Moram se potruditi. Hajde, još malo. Eto. Trebaju mi ekstremne mere. Ne smem koristiti testeru. Onda ću uzeti čekić. To, konačno mogu probati one ukuse koje želim. O da, baš je ukusno. Wow, i balon je super. Cool, ja sam zadovoljan. Zanimljivo, ali ne sviđa mi se taj način. Zar niko od vas nema kasice? Može se razbiti?
Šta je ovo? Čekaj. To je kasica gumena. Što bi je razbijela? Dovoljno je samo otvoriti poklopac i to je to. Eto ti sve tvoje pare. A, jel da? Tako jednostavno? Dobro, hvala na pomoći. Sada mogu pojesti koliko god hoću žvaka, a ja hoću da pojedem sve. Počet ću sa žutom i crvenom. Da, baš su ukusne. Idemo dalje. Moram iskoristiti sve svoje pare. Wow, samo pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Dobila sam sve žvake. Sada mogu da se kupam u njima. Zar to nije prelepo? Ali bolje da je pojedem i naduvam najveći balon na svetu. A bit ćete oduševljeni. Šta si rekla? Mislim da je to loša ideja. Balon je preveliki. Eto, sad sam ja dobila najmanji slatkiš. Pogledajte kolika je moja porcija. To je super. Šta kažeš? U poređenju sa mojom porcijom tvoje je mrva. Devojke, zatvorite usta. Nije lepo za vidjeti. Očigledno ovog puta ću ja jesti prva. Ne samo da sam dobila najmanje pakovanje, još unutra je samo jedna bombona. Dobro, bolje išta nego ništa. Kako osvežava. Čak sam dobila ledenicu na nosu. Hej, ledenica je kod tebe, a pate drugi. To nije fair. Izvini, nisam namerno. Halo, Wendy, šta ti je? Ne otvara se. Uspelo je, konačno. Pa, gde su moje bombone? Šta? I ja imam samo jednu bombonu, ali vidite kakva je. Dugo će mi trajati. Wow, baš je lepa. Jako mi se sviđa. Jao. Nisam očekivala da je toliko jaka. Baš mi je hladno. Moram se brzo rešiti ovog svežeg daha. Sad mi je lakše. Poslednji dodir. I moje remek delo je spremno. Jao, zašto je tako klizavo? Padam. O ne. Jao, samo ne torta. Ups, očigledno nisu svi toliko zadovoljni mentosom kao ja. Dakle, Sam, sad ti, hajde, otvori svoje pakovanje. Da, konačno, ali i moje pakovanje je toliko veliko da ga jedva mogu podići. Ali ipak sam uspeo. Da, evo moje velike bombone. Vreme da je pojedem. Naravno celu. Da, baš mi se sviđa njen ukus. Ne mogu da se zaustavim. Već sam se smrznuo, ali nema veze. Izdržat ću. Ne mogu više. Devojke, ovdje je zima usred leta. Pogledajte koliko snega imamo. Hajde da se igramo. Da, to je odlična ideja. Hej, hvatajte. Šta? Kako si mogla? Eto ti. Moja osveta će biti surova. Eto ti. Prestani. Dobro, priznajem. To je jako zabavno. Naravno da je zabavno, jer sam to ja smislio. Jao, takvu fantu još nisam videla. Ni ja, tako malu. A kod mene je zlatna sredina najbolja opcija. Pa ne, najbolja opcija je moja velika fanta. Samo je pogledajte. Hej, boli me. Pa dobro. Ali ću ja prvi probati svoj sok. Čekajte. Pa to nije fanta. Da, ovo je tečna bombona. To je još bolje. Mnogo je ukusnija.
O da, prelepo. Baš mi se sviđa. Super. Jao, Fanta se ni samo meni dopala, već i ovoj pčeli. Ej, marš odavde. Šta radiš? Ukrala je moju Fantu. Ej, kako te nije sramota? Vrati mi. Prestani, sad ćeš je naljutiti i pozvaće svoje drugarice. Onda će i moju flašu ukrasti. Daj mi da je pojedem na miru. O, da, prelepo. Svi su već probali, a ja nisam. To nije u redu. Wow, izgleda jako dobro. Ukus je ekstra. I konzistencija je super. Blago meni. O, pogledajte kako je bombona lepljiva. Ha, to je baš cool. Ovo liči na paučinu, zar ne? Dakle, vreme je da stavim na sebe masku Spidermana. Da, a moram spasiti grad. Samo pogledajte šta ja mogu. Nisam znala da se mogu penjati po zidovima i plafonu. Super! Upsa, samo što sam džabe odlepila ruke. Prelepo. Juj. Hej, šta si uradila? Neću te prebiti samo zbog toga što mi je ostalo još bombone. Jao, baš si ti Spider-Man. Usput, dok vi ležite, ja ću dovršiti bombonu. Želim da me u prvoj rundi obradujete ukusnim sladoledom. Sladoled još nikad ga nisam spremala. Nadam se da ću uspjeti. Zar je sladoled hladan? Znači da će sigurno biti potreban led. Treba ga staviti u blender i samljeti. Jess, izgleda da si zaboravila da zatvoriš blender poklopcem. Nema veze. Osvetit ću ti se. Tako je. Juj! Zašto? Kakav užas! Kako hladno! Ovo uopšte nije smešno. Ali moram da priznam, padanje je bilo čak korisno. Našla sam poklopac. Dakle, sad mogu mirno da sameljem svoj led. To je to. Sada ovaj led treba staviti u neku čašu. Da, ova će biti taman. Ostao je najvažniji deo. Zaliti led ukusnim gaziranim sokom. Ja sam uzela 2 ukusa Fante. Fantu vole svi. Baš je cool, jel da? Kakav je to sladoled? To je običan led sa sokom. A moj čudo aparat je skoro napravio pravi sladoled od jagoda. Dalje treba da stavim kalup. I pažljivo da ga zapunim sladoledom. Dobit ću pravu tortu od sladoleda. Zar to nije cool? A sad ću izravnati svoju tortu. Da bi bila lepa i ravna. Da, tako je. Sad mogu odneti to u frižider. To će biti neverovatno jelo. Vidjet ćete. Kakav je to zvuk? Kako ste dosadni? Kod mene samo način sečenja jagode je zanimljiviji nego ceo vaš sladoled. Gotovo. Testera mi više nije potrebna. Jagode su ukusne. Dalje ću sipati ovdje mleka i dodati gumene crve. Njih sigurno svi vole. Ovo treba dobro promešati. A sad je vreme za tečni azot. Da bi moj sladoled bio najhladniji. To je to, moja torta je već spremna. Sada treba skinuti ovaj kalup. I uzeti kalup drugog oblika. Moja torta će imati puno slojeva. Izgledat će kao pravi dvorac. O, da, lepota. A ja ću svoj sladoled servirati u simpatičnoj čaši obliku lobanje.
Mislim da izgleda super. Oho, ali tvoj dvorac je dobar. Neću ti dati da pobediš. Da, tako je. Mali dinamit će mi pomoći. To je to. Nastavljam da kuvam. Pogledajte kakav mozak sam napravila. Lepota. O, kako cool! Neverovatno! Još nikad nisam vidjela takav sladoled. Moram ga probati. U stvari, ostavit ću ga za kraj. Prvo ću probati ovo. Jao, fuj! Kao da je neku fantu pomešao sa vodom. Odvratno. A sad ću probati srednji sladoled. Izgleda zabavno. Žele crv? Cool! Da, ukusni i loš. Sviđa mi se. Ali glavni kandidat na pobedu je ispred. Pravo vreme da probam dvorac od sladoleda. Divno. Ovo je neverovatno ukusno. Želim da pojedem svaki kornet. Joj, dinamit. O, šta je to bilo? Jadna moja torta. Uspelo je. Pa ne, to je bilo suviše opasno. Pobedila je sreda, čestitam. Ja sam rekla. U drugoj rundi svako od vas treba da me počasti picom. Zanimljivo. Samo što ni picu nikad nisam spremala. Ali nadam se da ću uspjeti. Gotovo testo je nekako suviše tvrdo. Bolje da napravim slatku picu. Sophie voli slatko, tako da imam sve šanse na pobedu. Za početak treba da istopim marshmallow. To ću uraditi uz pomoć fena. Gotovo. A sad ću dodati malo kokica. Ja, ovo već izgleda jako ukusno. A ja još nisam završila. Dakle, promešat ću to sve, tako je. O, da, divno. Pogledajte kakva lepota. Jao, kakva je to ruka? To nije obična ruka, to je stvar. Stvar mi pomaže da izmešam testo za moju buduću picu. Ajoj, ne ide joj baš nešto najbolje, baš je smešna. Stvar to radi prvi put. Dobro, dosta priče. A vreme je da se sprema pizza. Treba napraviti od testa palačinjak, posle čega premazati ga kečapom. Tako je. Dalje ide sir. Narendat ću ga gore. Odlično, nacrtat ću nešto uz pomoć sira. Ali to nije sve. Sad mi trebaju masline. O da, divni paukovi, šteta što nisu pravi. Devojke, ja picu spremam ceo svoj kuvarski život. Tako da se možete odmah predati. Usput, moja pizza će biti šarena, tako da će biti najlepša. O da, pogledajte ovu lepotu. A vreme je da ispečem svoju picu. Idemo. Gotovo. Jao, ko je pustio ovu nenormalnu kuhinju? Čekajte, sad je i moja pizza spremna. Pa dobro, hvala ti onda sreda. Što? Već su završili? Moram i ja da požurim. Dodat ću još neke slatkiše. Naprimjer, malo nutele, žele medvede i naravno Skittles bombone. Sophie, možeš probati. Wow, sve pice izgledaju veoma ukusno. Probat ću prvo ovu slatku picu Jess. Nije baš zgodno jesti rukama. Ukusna je, ali suviše slatka. A vreme je da probam sredinu picu. Baš je ukusna, da. Čekajte, šta je to? Masline? Fuj, mrzim ih. Odvratno. Ostalo je da probam posljednju picu. Nadam se da me neće izneveriti. Izgleda cool. O, da, obožavam sir. Da, divno.
najbolja pizza u ovoj rundi. 100%. Čestitam. Da, odmah sam vam rekao da sam najbolji u pizzama. U posljednjoj rundi spremite za mene slatki muffin. Biće urađeno. Jess, hoćeš li možda skloniti telefon? Ne čuješ me? Pa dobro, skloni telefon. Tako je bolje. A vreme za kuvanje? Dobro. Ja ću spremiti za Sophie neobičan kolač u čaši. Sipat ću unutra kakao. I malo brašna. Tako je. A sad ću dodati jedno sirovo jaje. Malo šećera. I sode. I naravno mlijeko. To je to. Sad ovo treba promešati. Uradit ću to uz pomoć ovakvog malog miksera. Baš je moćan. Cool. To je to. Sada stavljam svoj kolač u mikrotalasnu. Odlično. Ostalo je samo malo sačekati. A vidite kako je sve lako. Gotovo. Vadim. Wow. Pogledajte kako cool. Vreme je da ukrasim svoj kolač. Tačno. Dodat ću ovaj šlag. Mislim da je dovoljno. I također ću staviti malo M&M's bombona. Sophie ih mnogo voli. Pogledajte kako slatko je ispalo. Oduševljena sam. Kuva klupa. Sreda, šta to radiš? Ništa posebno. Prosto želim da izdrobim Oreo keks. Gotovo. Ovo će biti osnova za moj kolač. Potreban je nekakav materijal koji će da slepi sve ovo. Da, čokoladni sirup, savršeno. Sada dobijenu masu treba dobro izmešati i napraviti od nje mali kolači. Da, odlično mi ide. Mislim da će se Sophie dopasti. Sreda, to izgleda strašno dosadno. Nemaš ti pojma da praviš prave kolače. Sad ću ti pokazati kako treba. Već sam napravio testo. Sad to treba sve staviti u rernu. Odlično. Još ću lepo servirati svoj kolači. Sipat ću u čaše puno šarenih konfeta. Da, tako je. Skoro sam završio. Došlo je vreme za fil. Da, tako je. A na njemu ću nacrtati neku slatku facu. O, da, divno. Svaka mi čast. Kako je ovaj kuvar naporno sladak. Moj kolač će biti u obliku groba iz kog će uskoro izaći zombi. Mislim da je to genijalna ideja. Pogledajte kako je cool ispalo. A posle ću posuti to sve čokoladnim mrvicama koje izgledaju kao zemlja. Savršeno. Pala mi na pamet još jedna genijalna ideja. Stvar, dođi ovamo. Šta je ovo? Odsečena ruka. Kakav užas. O ne, jadni moji kolači. Šta sad da radim? Stvar, na tebi ću servirati svoj kolač. Dođi ovamo. A ti si izgubio kuvaru? Kako da ne? Popravit ću sve. Ima još vremena. Hajde, brže. Moram da stignem. Hej, stanite. Nemate više vremena. Želim da probam kolači. Hajde, dajte mi. Zanimljivo. Jo, Sam. Šta je ovo? Sreda, ti si kao i uvek. Još nikad nisam jela kolači u obliku groba, ali to je baš ukusno. Sviđa mi se. Stvarno cool.
je to? Ruka? Kakav užas! I ona je dirala ovaj kolač? Fuj! Jess, ostala si samo ti. Nemoj me izneveriti. Tvoj muffin u šolji izgleda veoma cool. I ukus je dobar. Neverovatno. Jess, čestitam na prvoj pobedi. Napokon! Tako sam dugo ovo čekala.